Znači koliko je sad 8 i 10? Evo ljudi se sada konektuju. Niš, Kruševac, Sutomore, Beograd, Nikšić, Beograd, Smederevo. To je za sad tu. Dobro, za... Da. Kaže naša koleginica iz Sutomora, mi smo na laptopu, da li moramo da imamo mikrofon ako on radi na kom? Tamo u podešavanju, verovatno vaš laptop ima mikrofon, a ja sam uzeo ovaj mikrofon koji sam priključio na moj laptop da bi malo ton bio bolji. Dobro. Da. Evo, ja ću da probam. Beše to Dragana, ja ću da uključim mikrofon. Samo sad Dragana nešto da kaže, da vidimo da li je uključen mikrofon. Nije, ali o tome ću. Halo. Super se čujemo. Veliki pozdrav za Sutomore. Važi. Evo još neko nam se uključio. Znači ovo samo smo probali, a sad ću ja da isključim da se meni ne bi pravila ovdje mikrofonija. Sad ćemo da vidimo, neko nam se uključio. Tatjana iz Kosovske Mitrovice. Ovako, sad ću ja sve mikrofone vaše da isključim. Vi ćete, da se meni ne bi pravila ovdje mikrofoni i da bi jedni druge čuli. Imat ćemo posle poseban deo kada ćemo da razmenjujemo svoje ideje i da vidimo gdje smo i šta smo i kako ćemo da napravimo neku saradnju. Moja ideja je da pokažem učiteljima kako mogu web 2.0 alati da se iskoriste u nastavi i da napravimo nešto, neku konkretnu saradnju. Znači u posljednje vrijeme sam dosta čitao ta neka istraživanja da vidim gdje smo mi u svetu, u odnosu na svet i šta mi možemo da uradimo i kako to da mi učinimo da naš čas bude zanimljiv. Pronašao sam dosta istraživanja, to su u suštini sve neki master radovi, doktorske disertacije i ostale stvari, nigdje nekih konkretnih stvari, nekih iz nastave, iz učionice. I zbog toga sam ja hteo zajedno sa vama da popričamo malo o tome i da dogovorimo neku saradnju, a ja unapred imam neke ideje koje bi voleo sa vama da realizujem. Pa da krenemo. Ja sam pripremio jednu prezentaciju čisto da vam pokažem kako radi ova konferencijska sala. U stvari da vam kažem prvo da je ovo AnyMeeting konferencijska sala. To je jedan server koji su ljudi napravili u suštini da bi zarađivali pare. A kako? Tako što su pustili nas da radimo za bez plaćanja,
ali će posle kasnije da nam naplate neke stvari kao što je snimanje, kao što je, ne znam, neka reklama i ostalo, ili ako hoćemo da pravimo konferencije preko 200 učesnika, što nama ne treba, znači ovo je super. I veoma je prosto za korišćenje. To ću posle, sam vam napravio jedno uputstvo kako se koristi AnyMeeting konferencijska sala. Pre nego što krenem, da na jedno istraživanje koje je interesantno, koje ćemo zajedno da pogledamo. Hteo sam da vam kažem nešto šta su Web 2.0 alati. Čuli ste Web 1.0 alati i Web 2.0 alati. Web 1.0 alati, to je sve ono što ste vi gledali nekada na raznim sajtovima koje niste mogli da menjate, već ste samo mogli da snimite i tako kako je da koristite. Web 2.0 alati, to je druga neka generacija gdje vi imate platforme koje možete da iskoristite i da pravite, bukvalno da dobijete alat u ruke i da pravite nešto interesantno za nastavu, za čas. A tu su i stripovi i razne neke prezentacije, ne znam, ukrštenice, igrice i sve ostalo što deca vole. Toliko o nekoj teoriji. Znači, ovo je jedno istraživanje koje je uradio Nacionalni prosvetni savet. Ovo je neki prvi slajd. Ja se nadam da vi ovo vidite. Ovde su poređane profesije koje sve anketiran. Veliki uzorak je anketiran. Znači najviše razredni, znači učitelja, pa ide srpski jezik, pa sve dole do građanskog. Ovo što čujete, ako i vi čujete, to je ljudi koji se uključuju. Pa ima prvo pitanje, označite koliko često u vašoj školi imate pristup sljedećim resursima. Računaru, vidite, najveći deo je svakodnevno. Svakodnevno. Onda internetu, opet najveći deo svakodnevno. Štampanju dokumenata, opet ista situacija. Ima ovdje jednom mjesečno, jednom nedeljno i ostalo. Skeniranju, opet malo manji procenat. Video projektoru nikada. A pogledajte, imaju internet, imaju računar, slabije imaju video projektore. To je neko realno stanje kod nas, tako je u Crnoj Gori, tako je i u Hrvatskoj, vjerovali ili ne. Elektronske table nikada. Znači nemaju pristup, svakodnevno veoma manji. Znači, Gordanina škola ima tu mogućnost da imaju elektronsku tablu i mi smo je koristili. Sad je i moja škola je kupila nešto slično, neku jeftiniju varijantu, ali pokazat ću vam da može i bez elektronske table da se radi i šta može da se radi. Oprema za održavanje videokonferencije nikada. Ja sam ubeđen da mnogi prosti radnici i ne znaju šta je sve potrebno za održavanje videokonferencije. Evo da pozdravim i moju prijateljicu Dubravku iz Vukovara, iz jedne srpske škole s kojom sam i radio jedan ovakav čas na početku, još to je bilo preko Skype-a. Samo da isključim zvuk, pa ćemo posle da kažem, da prekinem, da svi oni koji su se sada uključili, ja ću da vam isključim zvuk, a onda ako bude, da ne bi pravili mikrofoniju, a kasnije ćemo da komentarišemo i svakog ću da uključim ko bude se javio za reč. Gore u gornjem desnom uglu imate My Mode i kliknete na My Mode, imate ovdje da podignete ruku i da se javite za reč. I da pozdravim i prijatelja Ibrahima Hercegliju iz Kaknja, iz Bosne, koji je sa nama, i Vesnu Miljković iz Smedereva.
Idemo dalje. Znači, oprema za održavanje videokonferencije, prosvetni radnici kažu da nikad nemaju, veliki procenat kaže da nikad nije imao pristup održavanju neke opreme za videokonferencije, to jest ovo što mi sada radimo, šta nam je potrebno, jedan računar, internet i to je to. I još u školi ako imate projektor, to je prava stvar. Digitalni kabinet, nikad svakodnevno, znači tu je negde 50-50, mada u Srbiji skoro svaka škola ima digitalni kabinet. Pristup bazama podataka o značaju oblasti nauke koje se bavim. Tu je već podeljeno, kao što vidite, ništa da vam ne komentarišem, vidite sami. Ja sam tamo i označio neke koje su interesantne. Dragana Nikolić iz Beograda, ne čujem vas. Kako to mora da niste uključili ili zvučnik ili nešto, pogledajte. Idemo dalje. Pedagoška didaktička podrška za upotrebu IKT-a u nastavi, znači nemaju podršku. Ja sam prvo pitao informatičare, a onda sam krenuo da sam radim i da sam pronalazim dosta stvari i onda sam i počeo da vam pričam kako mogu ja da vam pomognem i šta sam sve napravio baš u tu svrhu. E, ovo je veoma bitno. Procenite nivo svojih kompetencija za upotrebu IKT-a u nastavi, informacione i komunikacione tehnologije. Ovde vidite ovaj crveni deo, to je znači od 1 do 5. Ovaj crveni deo je sa najmanjim kompetencijama, pa onda ide drugi deo sa malo veće, pa onda malo veće, četvorka je ovaj deo i pet je plavi deo. To znači kad bi pogledao čovek ovo, zna, prosvetni radnici su solidno obučeni, znači za upotrebu informacione komunikacije tehnologije, a da vidimo šta je po sredi. Koje još kompetencije treba da unapredimo kako bi više koristili IKT-a? Znači, bolja oprema, upotreba računarskih programa i ovde imate sijaset od da mi se kupi nov laptop pa do treba neko da dođe da mi pokaže kako se to sve radi. Označite koliko često u nastavi koristite sljedeće programe. Znači, mi u nastavi koristimo PowerPoint, Excel, Word i to je to. Baš sam sa jednom koleginicom pričao, mnogo je teže napraviti prezentaciju u PowerPointu nego napraviti u nekom Web 2.0 alatu, na primjer, koji je Prezi ili pokazat ću vam kasnije, mnogo jednostavnije i mnogo lakše da se uradi i mnogo efektnije. Ovo ću nešto da preskočim da ne bi... ovo je program za izradu i uređivanje internet stranica, to skoro mali deo upotrebljava. Interaktivne web alati, da li upotrebljavate, pogledajte. Ovo je realnost. Zašto vam ovom pričam? Pričam vam ovo da vam pokažem koliko ste vi u suštini, ukoliko vi u suštini mnogo radite za kako bi unapredili vašu nastavu. Imamo nekih problema. Samo da vidim da rešim neke probleme ovamo.
da vidim da li me čuju svi. Herceglija se žali da me ne čuje.